Dobar dan, ja sam Akiko. Danas ću praviti džam od breskve. Orjušite kođu i isečite na 6 do 8 komada. Izmerite težinu. Ja obično dodam 40 do 50% šećera u odnosu na težinu voća. Prvo kuvati na visokoj temperaturi i promešati sa vreme na vreme. Penu treba da skidate kako ne bi pravila probleme sa velikim vrenjem kasnije. Kada počne da vri, smanjite temperaturu na srednje. Često mešajte kako ne bi zagorelo. Kada počnete da vidite dno šerpe, ili kaškom uzmete malo džema i ako ne kapije, kuvanje je gotovo. Ja uvijek pravim džam leti. Ima puno raznog voća i jeftino u Srbiji. I ovo je moja omiljena sezona. Bilo bi mi je drago da se registrujete i date vašu ocenu. Hvala vam na pažnji.